Kada je u pitanju organizacija koncerta za novu godinu, poslali smo dopis upravi za javne nabavke, čekamo njihov odgovor i nakon toga moći ćemo da kažemo ko nastupa za novu godinu. Očekujemo solidan odziv naših sugrađana koji će zajedno sa nama dočekati novu godinu na trgu ispred Doma kulture. Ali tu će biti i onaj sav propratni, da kažemo, program, a to je vatromet spektakularni tačno u ponoć. Da li možemo da očekujemo i nastup nekih naših izvođača ovde lokalnih? O Jeste li o to tome razmišljali? razmišlja, Dom kulture razmišlja i o tome i o nekim našim lokalnim izvođačima koje bi mogli, pošto je jeliti Nova godina u našem gradu, da nastupe pre glavne zvezde koja će nastupiti za Novu godinu, ali o tome ćemo naknadno dati neko saopštenje.